Heliópago e o João Canato. Uglaj se snima film Vratiće se rode i... Čuli deo u filmu Umrte video, kopte video, ona čubura, koja snima to u Barandi i u Igraku. Ja vidim ja da će naredni festival Milan voditi ovoga, ne ja. Ana, kako je to vaše društvo? Zašto ti igraš folklor? Zato što volim jako puno da igram. Koje srce tebi igrao folklor, tata ili mama? Tata. Mama? Krmila. Šta gledamo večeras, Milane? Pa, gledamo igre iz Šumadije. Rukovodilac je Laza Stojno i Sneža Marijana. Bravo! A zašto ti, Milane, igraš folklor? Pa, volim da igram i tu se družimo kao... Nisi baš bio ubedljiv, aj pokušaj još jedan put. Pa ne mogu to baš kao vi. Gledamo folklorni ansambl. Olga Petrov iz Barande. Ajde, pa ćemo doći još neki film da snimimo tamo, baš? Ajde, Ana, pravo na scenu.